Ćao društvo, kao što ste mogli da vidite po naslovu, danas pričamo o ishrani i daću vam neke savete koje ja praktikujem da bih održavala, kako bi održavala kilažu i kako se ne bih ugojila. E sad, počinjemo naravno od doručka. Ja doručkujem negde između 9 i 10 ujutru. Prvi predlog jeste musli sa grčkim jogurtom, jednom bananom i čija semenkama. Znači, čija semenke su jako dobre za varenje, jako dobre za vaš stomak, čini mi se da su dobre i za rad srca, tako da ja uveče potopim dve supene kašike čija semenki, malo dodam vodicu, a zatim ujutro ona lepo narastu na bubre i dodam ih u musli, to jest napravim musli od čija semenki, grčkog jogurta i banane. Sljedeći predlog bio bi smuti koji pravim od raznog voća, ali kada nisam baš u finansijskoj mogućnosti, ja obavezno dodam bananu jer nekako smuti bez banane nije mi smuti. Znači banana, mleko, ubacim pola šolje vode kako bih malo razblažila to mleko i dobila na tečnijoj strukturi, a zatim ubacim posnu plazmu, urme i također dodam malo čija semenke. To je znači drugi predlog i dođu smo do trećeg predloga gdje je malo jači doručak koji ja volim da ručkam, a to je sendvič sa humusom i maslinama. Uglavnom ne možete da promašite, u bilo kojoj prodavnici vidjet ćete humus sa čitaki pečurkama, čini mi se, pikantni humus i treća neka vrsta, imaju tri vrste. Tako da ja kombinujem, jednom kupim taj, drugi put drugi i tako dalje i dodam malo masline. Tako da možete i to da ručkate, jako je ukusno, uz to možete da popijete kafu, čaj, šolju jogurta, šolju mlijeka, kako god vam prija. Desi se da nekada kada sam u gradu kupim ja i neko pecivo, kupim, pojedem nekad i picu za doručak. A zašto vam pričam ovo? Zato što sve te fast food stvari može, bilo bi super da jedete ujutro, ako baš želite, pojedite ujutro na primjer jedno pecivo, jedno parče pice, ako ste ljubitelj te jake hrane, ali nemojte nikako da ručate, nikako da večerate i nikako da užinate. E sad, što se tiče ručka, ja ručam negdje između 2 i 3 popodne i ručak mi je laganije forme, odnosno laganije strukture. Najčešće miksam zelenu salatu sa nekim povrćem ili zelenu salatu sa tunjevinom ili sa piletinom. Znači, uglavnom volim da ručam zelenu salatu. Dalje, šta kombinujem? Povrćenu čorbicu plus belo meso. Znači, spremim, uzmem neki povrćni miks, dodam malo tomatina i napravim povrćenu čorbicu i uzmem tipa jedno ili dva parčeta belog mesa. Zatim prokelj plus integralna testenina, možete da dodate i malo kečapa ako prosto volite da bude malo začinjenije ili pikantnije. Zatim povrće ili integralna testenina, opet miks povrća plus integralna testenina i integralni pirinač plus povrće. Znači, uglavnom mi za ručak ručkam neko povrće, salatu, tunjevinu i tako integralni pirinač i trudim se da pravim razne kombinacije od tih nekoliko, da kažem, osnovnih mojih stvarčica. Super bi bilo ako ste ljubitelji mesa da izbjegavate naravno svinjetinu, a da se trudite da u vaš režim ishrane ubacite belo meso ili govedinu. Znači, ta crvena mesa su sama po sebi zdravija i to vam je neki moj topli savjet. Ja nisam nešto ljubitelj mesa, ali prosto da znate da možete da kombinujete mesance za ručak. Samo se trudite da meso i testeninu izbjegavate jer proteini i ugljeni hidrati nije baš dobro kombinovati ih zajedno jer tako može da dođe do
povećanja kilograma. Vrlo važna stvar što se tiče ishrane jeste užina koja bi trebalo da bude u razmaku od 3 ili 4 sata nakon ručka. Znači ja negde užinam oko 5 ili 6 popodne i tada naš organizam obično traži šećere, obično posežemo za nekim grickalicama, za nekim tim lošim šećerima, lošim slanišima. Tako da, moj savjet, kako ja izbegavam da se uhvatim za sladole, da se uhvatim za neke slaniše, pošto sam veliki ljubitelj tih slanih stvarčica, pa baš pomoću te užine koja je jako, jako bitna što se tiče ishrane, jer tom užinom nadoknadite i smanjite želju za grickanjem i za slatkišima. Ja užinam voćni sok koji sama napravim u blenderu, a smiksam naranđe, limun, kurkumu, to vam je začin, možete kupiti u zdravoj hrani, vrlo je jeftina, kivi i jabuke. Znači, uglavnom ubacim po jednu stvarčicu u blender, lepo to izmiksam, naravno sa vodom i nekada dodam i malo meda, prosto ako želim da mi bude slađe i to lepo pijuckam za vreme svoje užine. Drugi predlog jesu gumene bombone i to je varijanta baš ako vam se jede nešto slatko, ako ste u PMS-u, devojke, znate kako to ide i tada nam se najviše jedu slatkiši, tako da moj savjet je da izbjegavate čokolade, već možete da uzmete gumene bombonice jer u njima prosto ima mnogo manje šećera. Zatim pravim također voćnu salatu preko koje dodam kašičicu meda i to vam je treći predlog što se tiče užine. Zatim, sljedeći predlog užine jesu heljdine poločice. Heljda je vrlo zdrava žitarica, tako da i to volim da grickam. Malo su onako bezukusne, pa znam da ljudi baš ne posežu za njima, ali ja prosto volim da ih ručkam. I na kraju chia puding, gde također potopim chia semenke i izmeljam bananice sa prosto malo mlijeka ili ponekad dodam malo vode kako bi bilo malčice tečnija struktura i zatim tako napravim chia puding. I dođu smo na kraju do večere. Ja večeram negdje oko 8 ili 9 uveče zato što ležem kasno 12, 1, nekad i 2. I da, to nije baš najpreporučljivije, znači bitno je da se vaš organizam lepo i odmara. Zatim večera je naravno najlaganije i trebalo bi da bude najlaganije jer se vaš organizam priprema za spavanje, tako da večeram uglavnom zelenu salatu ili ponekad malo jača večera mi je koncipirana sa tunjevinom, odnosno ručkam tuna wrap koja u sebi ima povrće i tunjevinu. I zatim na kraju pileći taj wrap, ali najpreporučljivije i najviše šta jedem uveče jeste neka salatica ili prosto uzmem parče belog mesa. Nikako nemojte uveče da jedete musli, nikako nemojte da uveče da večerate voće, jer voće i šećeri se teško razrađuju uveče, jer prosto organizam se već sam po sebi priprema za spavanje. Tiče ishrane, ako želite da održavate vašu figuru, po meni je, nikako tvrde i sami stručnjaci, 80% ishrana, a 20% fizičke aktivnosti. Fizička aktivnost je po meni bitna zbog nekih drugih stvari, a to je nekako taj osjećaj nakon treninga i ta nekako radost, sreća. Prosto ja sam nakon treninga nekako, jesam umorna, ali sam jako nekako srećna, zadovoljna, ispunjena. Tako da trening nije da biste vi sad nešto izgledale seksi, da biste bile sad zategnute. Jeste i to je naravno lepo, ali vodite se tom logikom da
bolje biti srećniji i bolje biti nekako zadovoljniji iznutra nego sad da vi očekujete da ćete imati, nego da težite ka tome da imate mišiće, pločice, ne znam ni ja šta, veliku zadnjicu. Znači, meni je nekako najbitniji taj osjećaj sreće i zadovoljstva nakon treninga. Nadam se da sam vam pomogla. Otvorena sam za sva vaša pitanja. Možete mi pisati u komentarima, možete se javljati na Face-u, na Instagramu, na mailu, kako god vam je, kako god vam odgovara. I samo da napomenem da ja nisam stručnjak za ishranu, da ja nisam nutricionista. Ovo je neko moje iskustvo, nešto što meni prija. Znam da ima dosta devojčica koje me prate, savjetovala bih im da paze kako se hrane, u smislu da se nikako ne izgladnjuju, već da samo smanje te štetne šećere, sokiće, te grickalice, jer je njihovo telo u razvoju i one ne trebaju nikakve striktne dijete da drže, već da promene samo malo svoj način ishrane i da biraju namirnice koje su zdravije, da jedu dosta voća, dosta povrća. Eto, to bi bilo to, ne znam koliko traje ovaj video, mislim da će biti dug. Oprostite na tome, ali prosto sam želela da vam kažem sve ono što ja praktikujem. Ako želite neke recepte da vam snimam, rado ću to uraditi ili da napravimo neki fitness vlog. Čini mi se da je to Vina radila. Mogu da vam snimam, na primjer, jednom nedeljno, prosto da vidite sliku kako izgleda to što ja jedem. Pišite mi dole u komentarima, rado ću vam i to snimiti. Vidimo se u nekom sljedećem videu, ostanite mi lepe, nasmejane i pre svega zadovoljne i srećne. Ćao, društvo!